Dobar dan i dobrodošli u još jednu emisiju koju organizuju Sport Indeks i Radio Televizija Studentski grad. Moja današnja gošća je Suzana Todorović. Suzana je rukometašica i studentkinja medicine, a takođe igra i futsal za svoj fakultet. Zdravo Suzana, hvala ti što si se odazvala našem pozivu. Hvala, drago mi je što sam došla, drago mi je što ste me pozvali. Suzana, reci mi, odakle baš ideja, pošto ti imaš na dresu Messi, mesto prezimena, odakle ideja za takav natpis? Pa, verovatno zato što dobro igra fudbal, a i tu je publika u stvari bila presudna, dala mi nadimak i tako me pamte i eto. Verovatno si Levonoga. Nisam, ali nekako valjda dobro baratam loptom, snalazim se dobro na terenu i onda eto, zanimljivo je da devojka eto dobro igra, pritom da kažem da nikad nisam trenirala i onda je eto valjda to uticalo. Evo, to je još zanimljivije što nikad nisi trenirala, a tvoj primarni sport je rukomet. Jeste, ja sam dugo na terenu, dugo igram rukomet. Promenila sam i dosta klubova, to je primarni sport, ali volim fudbal. Rukomet sam u stvari počela se bavim zato što kad sam htjela se bavim fudbalom nije bilo mnogo ekipa i onda prosto su okolnosti bile takve da odem na rukomet i snašla sam se i tamo, tako da eto, ostao je to primarni sport, ali futsalu se uvek vraćam kad god mogu i kad imam vremena, uvek se rado vraćam na futsal. Gde je počela tvoja rukometna karijera? Pa ovako, moj matični klub bio je na Banjici, SC Voždovac, pa bila sam neki 5. i 6. razred, ne znam još ni tačno više, ali tu sam počela, pa sam posle igrala još za par klubova, tako da... I jel se i sada trenutno baviš rukometom s obzirom na to da studiraš? Da, i dalje sam aktivni sportista. Igram trenutno za ekipu Orka Beograda, iz Beograda je ekipa. Prva liga je u pitanju. Pokušavam što više da se prilagodim uslovima i treniranja i studijama. I za sada ide dobro. To je upravo bilo moje sledeće pitanje. Hteo sam da te pitam kako u stvari uspevaš da uskladiš i te obaveze oko fakulteta, pošto medicina je jedan od najtežih fakulteta kod nas, a takođe imaš verovatno treninge svaki dan, pritom još igraš rukomet za svoj fakultet, jel očigledno nije nemoguće, pa otkrij nam tajnu. Nije nemoguće, sve je stvar dobre organizacije, želje, volje, znači sve može, samo ako se to želi. Jeste težak fakultet, jeste i liga poprilično ozbiljna, prva liga ispod super lige, ali sve može samo ako imate volju, ako ste uporni, prosto dobra organizacija i to je to. Znači, vreme za učenje se ostavi, vreme za sport. Mislim, meni je to vreme za sport više ono slobodno vreme, ali ja sam tako žela i tako sam se opredelila, tako da može, sve može. Pošto igraš i sama studentsku ligu u rukometu, da li ili koliko, u kojoj meri misliš da je to neki ventil i da to pomaže studentima koji su se nekada bavili sportom, a trenutno zbog studija ne treniraju više, da li misliš da im to znači, da uopšte igraju te utakmice, da ponovo uhvate loptu u ruke? Mnogo znači, zato što svi ti nekadašnji sportisti koji sada igraju, to znači da vole sport, da žele da pokažu ono što su ranije nekad radili i dokazivali se, žele da probaju ponovo da se vrate na te neke stare trenutke. Mnogo znači jer prosto lakše je kad malo se izađe negde, izluftira, a ko voli sport, njemu je to odličan ventil, odličan način da malo opuste mozak i da se prosto i zabave, jer mi ovde na studentskoj ligi ne samo što se igramo i takmičimo i ne znam, pobeđujemo, mi se ovde lepo i družimo, jer svi su to ili nekadašnji ili trenutni dobri sportisti, a i uvek smo tu za one koji žele samo eto čisto rekreativno da se bave, koji su, na primjer, nekad igrali možda za školu ili nikad nisu trenirali, uvek prijamo nove članove, jer kažem, pored toga što se takmičimo i možda osvojamo neka mesta, medalje, mi se tamo i fino družimo i stvarno je super i mislim da treba da postoje takve lige. Reci mi, po kom principu se igra ta rukometna liga? Da, pa ništa, svake godine prvo vidimo koliko ekipa učestvuje uopšte u ligi i onda naspram toga mi napravimo grupe i igramo svako sa svakim, najbolje iz grupe ili prve dve ili prve tri, zavisi koliko ekipa ima u grupi, idu dalje ili se, znači idemo u polufinale, to je četvrtfinale, polufinale, finale, tako da
Eto, odmeramo snage na taj način, znači grupna prva faza. Sad bih najavio emisiju Tropenal, znači kolege sa Sport Indeksa iz Novog Sada su ponovo snimile još jedno izdanje emisije Tropenal koja ide svakog ponedeljka i predlažem vam da je pogledate i da uživate u kratkim insertima sa raznih sportskih dešavanja. Vi gledate još jednu emisiju Tropenal. Pogledajte šta smo vam pripremili za danas. Malezijska odbojka. Sportske emocije. Sport ili ne? Blizak susret s loptom. Leteći Holanđani. Šepak takrav je najpopularniji igra u Maleziji i na Dalekom istoku. Tim čini tri igrača. Igra se malom loptom, a cilj je kao i u odbojci, pogoditi protivničko polje. Atraktivnost i akrobatika na jednom mestu. Rukomet važi za najgrublji sport sa loptom, ali i pored toga, mesta za emociju uvek ima. Evo kako da iznervirate protivničkog igrača na vrlo zanimljiv i nenasilan način. Može se reći da je dobio poljubac za odlazak u stadionicu. U engleskom gradiću Gloucesteru svake godine više od 1000 posetilaca dođe da bodre takmičare u jednoj neobičnoj disciplini. U pitanju je kotrljajući sir. Sa vrha Cooperovog brda pušta se kolo sira. Pobednik je onaj koji nakon sira prvi prođe kroz cilj, pošto je sir praktično nemoguće uhvatiti. Nagrada za pobednika jeste isti kolut sira. Ovo se u Engleskoj smatra sportom. Postoji mnogo načina u sportu da nekoga iznerviramo. Evo kako to rade fudbaleri. Stiče se utisak da je ovaj fudbaler deo svog treninga posvetio ovom perfidnom potezu ili ga ipak poslužila sreća. Procenite sami. Jedan od najlepših golova minulog svetskog prvenstva u Brazilu delo je letećeg Holanđanina, Robin van Persie. Dugačka lopta Delija Blinda. Odlično je Persie izbjegao ofsajd zamku, a ostalo je istorije. Poštovani ljubitelji sporta, ovo je bilo još jedno izdanje emisije Tropenal. Sa vama sledeće nedelje, koleginica Sanja Werner. Pozdrav od ekipe Tropenala. Da li vam fakultet pomaže, da li vam plaća termine gde trenirate, da li imate neku podršku fakulteta što se tiče učestvovanja u studentskoj ligi? Što se tiče same podrške, podrška je u tome što nam plaćaju da igramo tu ligu. Većina fakulteta ne može da priušti neke određene termine, salu, tako da devojke gledaju da same izdvoje svog džepa kako bi odigrale neki, napravili neki trening pred neku utakmicu, jer utakmice se igraju svakog vikenda, i kako bi se skupile što bolje, jeli, napravile tu ekipu i tu igru neku, tako da većina fakulteta ne može to da priušti, ali snalazimo se. Reci mi,
pošto je takozvana reprezentacija, univerzitetska rukometna reprezentacija, koja za muškarce postoji već nekoliko godina, za devojke je trenutno samo neki idejni projekat. I da li misliš da će to zaživeti uskoro? Ja se iskreno nadam da hoće, jer prosto kada izdvojimo po nekoliko igračica sa svakog fakulteta i svake ekipe, mislim da to može da se napravi nešto onako fino i da bude neka dobra ekipica. Nadam se da hoće, ja bih jako volela. Tako da, nadam se da će da nam omoguće neko u nekom skorijem roku neko takmičenje, čisto ako ništa da probamo, da vidimo na čemu smo i gde smo, pa ako ne bude ništa od toga, onda nek razmišljaju šta će da rade sa nama. Skoro ste, baš kad kažeš neko takmičenje, imali ste neku revijalnu utakmicu, grupa A protiv grupe B, pa kao izdvojene su neke, da kažem, najbolje iz jedne i iz druge grupe. Kako je izgledala ta utakmica? Pa to smo, da, napravili nešto pred početak ove lige. Pokušali smo da napravimo tu neku reprezentaciju. Odazvale su se devojke, nisu mogle sve, ali većina jeste. Biramo devojke, znači, sa fakulteta po kvalitetu, a i da svakog fakulteta bude poneka devojka pozvana, da ne bude samo to jedan fakultet, dva, eventualno tri, nego da bude sa svakog fakulteta poneko. Ali opet mora da bude neki kvalitet tu da bi moglo nešto da se uradi. Eto, napravili smo tu neku revijalnu utakmicu. Nije to toliko bilo ni loše, nije to toliko bilo ni dobro, ali to je za početak i neka bude kao početak za tu reprezentaciju, tako da guramo dalje. Pa to upravo sam teo da te pitam, znači kriterijum za izbor igračica, igrača je naravno kvalitet, ali da li postoji neko ko bira te igrače? Pa mi smo za ovu revijalnu, generalno revijalnu utakmicu gledali da to bude, da to biraju, mi da biramo kao igračice uz našeg predsednika studentske, ženske studentske lige, jer najbolje se mi poznajemo međusobno dok neko sa strane ne dođe kao trener, pa da on to pogleda, pa da on izabere. Gledali smo, kažemo opet, da nikog ne oštetimo, da dođe tu najbolji od najboljih i da bude sa svakog fakulteta barem neko. Tako da, trenutno smo mi tu bili glavni akteri koji su birali ekipe, to je devojke, ali vidjet ćemo ako dođe i određeni trener, onda će verovatno i on birati. Fakultet političkih nauka u Beogradu u organizaciji Sport Indeksa naravno ugostio je čuvene sportske novinare Ninu Kulundžiju, Peđu Sarića i Dejana Stankovića, a tom prilikom je i uručio zahvalnice za doprinos studentskom sportu Predragu Sariću, Branimiru Vasiću i Vladimiru Novakoviću. Dobro večer svima i dobrodošli na tribinu pod nazivom Novinarstvo, individualni i regionalni sport. Ovo je organizacija studentskog portala sportindex.rs i Unije studentskih glasova. Sa nama su danas, ja ću početi naravno od dama, Nina Kulundžija, voditeljka i novinarka medijske kuće B92. Sa Nine leve strane je glavni odgovorni urednik sportskog žurnala Predrag Sarić i sa Nine desne strane urednik portala Mozart Sport Dejan Stanković. Mi ćemo od večeras danas pokušati da objasnimo koje su to specifičnosti rada u različitim vrstama medija. Pokušat ćemo da pokažemo koja bi bila najbolja praksa za mlade novinare i naravno da istaknemo važnost studentskog novinarstva. Pre nego što damo reč našim gostima, obratit će vam se Nela Družić, osnivač studentskog portala Sport Index i Unija studentskih glasa. Iskreno se nadam da će biti više ljudi, ali nadam da su došli svi oni koje zanima da čuju šta će naša današnja sagovornica reći. Ukratko da ispričamo o Sport Indexu. Sport Index je osnovan upravo sa namerom da studentima koji žele da se zanima sportsko novinarstvo da odgovarajuću praksu za vreme studija, kako bi mladi ljudi dopunili svoje teorijsko znanje i možda jednog dana postaju deo nekih od redakcija iz kojeg ova znašta naša sagovornica. Zadovoljstvo je što imamo priliku da imamo novinare koji pišu za svaku od redakcije s kojeg dolaze naši gosti, ali tu su naravno i još magazin Trener, kao i portal gol.com i ja sam samo nadam da će u budućnosti biti mnogo više novinara koji nalaze uklavljenje u neke od ozbiljnijih redakcija, kako bi oni mogli više raditi. Pored toga što imamo beogradsku redakciju, Sport Index radi i u Novom Sadu i u Osijeku, gde ima svoje redakcije od 6 ili više ljudi, svoje novinare koje tamo rade i pišu.
I pored pisanja i pored sajta koji imamo u Hrvatskoj sportinix.info i u Srbiji sportinix.rs, imamo tri autorske emisije koje na nedeljnom nivou realizujemo. Dve televizijske koje radimo u saradnji sa Radio Televizijom Studentski grad i u saradnji sa Fakultetom za menadžment u Sremskim Karlovcima i jednu radijsku emisiju koju realizujemo u saradnji sa radijom Unios iz Osijeka. Jednostavno, mi se trudimo da je iz naše redakcije izlaze dobri ljudi, dobri novinari i meni je zadovoljstvo što je sve ovo što smo radili u prethodne dve godine upravo posledica toga. Što smo okupili dobre ljude, vredne, koji su jako posvećeni svojoj budućoj profesiji, koji aktivno rade na tome da sutra bude ono što oni žele da bude. To je uspešno pozitivno. A sada ćemo reč dati našim večerašnjim gostima i ja bih da počnemo time šta je po vama najbolja praksa za mlade novinare dok još studiraju i šta je po vama najbolja praksa sa kojom može da se zbalansira fakultet i obaveze u redakciji. Pa evo, mislim, ja sam Predrag Sarić, novinar već 21. godinu i ostajem novinar bez obzira na funkciju. Ono što tvrdim odgovor, znajući milion primera, a zašto imam i svedoka ovde levo, je da dok studirate, nemoj da pomišljate da dođete u redakciju, da dođete na B92, da dođete bilo gde. Zarazit ćete se virusom i niko živi vas neće natrati na što. Ja sam Batalio, ovaj fakultet kad sam se zaposlio. Kod nas u redakciji, baš se sad malo da priča, osim ove nove neke dece koji imaju šansu da ga završi, mislim da niko ne nema ovaj fakultet. Da, ja sam završila posle, ali da kažem. Tako da, ovaj, to jeste nezgodno, ali je jedini način na koji ovaj posao može da se radi i iz mnogo nekog iskustva, iz moje neke generacije novinara koji su ovde studirali, redko ko je dobio posao, a da nije pokušao pre toga da rizikuje da uđe u neku redakciju. Koje biste specifičnosti izdvojili, pošto radite u različitim vrstama medija, koje biste specifičnosti izdvojili iz svog medija, i u organizacijskom, ali i u tehničkom smislu? Organizacijski, na televiziji zavisiš od mnogo više ljudi, sa mnogo više ljudi dođeš u kontakt kada reč o samoj proizvodnji. Ovde si ti sa kompjuterom, pratiš šta se dešava, gledaš utakmicu, pišeš na televiziji. Kako šta vam odgovara? Ne, aksiomi i novinarstva su svuda zna. Znači, motiv da imaš najbolje priče, imaš prvi vez, da imaš sve i da nema, znači, aksiom možeš da imaš sve. Na to sve možeš da imaš još nešto da se uključi u drugi. Da li je to TV, da li je to sajt. Specifičnost je to što Nina, ako iznervira kamermana, ona je široka na televiziji i vi svi ko što pravimo danas. A vi ste kao, jednostavno nije mu rekao da dobro na pravi način ili ne, nije mora ona da iznervira, znači da je žena i kraj. Možda je u propasti grla, on to odlično zna. Šminkerka nije dečko je ostavio kraj, mislim. Jednostavno, to su dosta te stvari koje se ne vidite, a koje saznate u toku. Ili od nas u novinama je fotoreporter jednako bitan. Možemo da primu šta god hoćemo teksta, da zamišljate kao što zamišljamo kad čitamo knjigu, ali onako da dobru sliku i najbolju sliku, vi ste pola priče već objasnili, sve je tu kako treba, sve je lepše, sve je bolje sa njegovom slikom. Ako on se kasnije odpekne, to nije sliko gol. Mislim, prođe to, upakuje se, ali nije to to. Kad sam čula da dolazi iz glava Vlaca Stojanovića, mislim da su oni po mojoj grupe. Znao sam da će prenositi utakmicu i pretpostavila ono, oni imaju kad su takve važne utakmice, kao svečanu ložu uđu u poluvremenu i sa poznatim ljudima razgovaraju. Sad prvo mi je palo na pamet, oni će 100% me imaju jer će ući u svečanu ložu i ja ga pozovem da pitam to da li sigurno dolazi, da li će ga imati. I znam da mi je rekao to sad što je on vama rekao, da i ako dođe do njega, nema šanse da ti mi date tu informaciju kako i šta. I meni je to bila obsesija da moram da dođem do njega kako god. I tu su mi pomogle moje dve koleginice iz informativne redakcije, moji muškarci iz redakcije su bili pozvao sa mnom da i da nema šanse da ću uspjeti da dođem do njega. Dve koleginice iz informative su mi baš pomogle, jedna koja je direktno Zolata Karadžića pitala
na događaju, pa i na sredi Murinja, jer se nalazila na istom događaju u tom momentu sa njim. Njemu je to iz nekog razloga i ljudi koji su tada tu bili prisutni bilo važno da učini. I ja sam se posle s njim naravno čula telefonom, kako god, povezao me je, on je tada rekao sa Murinjem i čovekom za medije, to je bio Peđa Mijatović, odnosno on ga je sačekao ovde, kao što ga je sačekao i u Zagrebu, kad je bio tamo na utakmici hrvatske reprezentacije. I tako sam uspela da stignem do njega. Dakle, s jedne strane nije bio timski, zato što Atos Mijanović nije igrao ni pol, nisam posle javila. Ali, s druge strane, jeste bio i tekako timski, zbog toga što su meni moje dve koleginice s moje televizije i tekako pomogle. I njima je bilo strašno važno da ja dobijem tu informaciju, odnosno da naša televizija dobije tu informaciju. I primer gde je potpuno individualno, kada sam bila na Mastersu u Madridu, Federer je isto obsesan bio i bilo je kako god stići do njega. Kada se završavaju i regularni meči od prvog, drugog, trećeg kola i tako dalje, znala sam da je nemoguće, ali sam ja svaki dan slala mailove pijarice turnira, koja je posle raspoređivala kada, ko i kako radi intervjue s igračima. Na tim velikim turnirima obično pravo imaju naravno televizije koje prenose turnir i televizije koje dolaze iz zemlje iz koje taj tenise. I kada je došla na red finale, ja sam bukvalno od prvog minuta meča pa do poslednjeg, ja mislim da sam 10 minuta znala njegove. Neki će reći je bila uporna, ja mislim dosadna. I na kraju sam uspela. I to je bilo klasično individualno. Bukvalno mi niko od mojih kolega nije pomogao, niti redakcija, niti bilo. To je individualni sport. Dok sam bio u Beti i ekonomska vest je da je zbog nekih međunarodnih sankcija, međunarodna kompozicija od 865 vagona čeka da uđe do granice u Srbiju. Izlazi ispravka, međunarodna kompozicija nije 865, nego 875 vagona čeka na granice da uđe u Srbiju. U obe vesti je pisalo 865 ili 875 vagina. U svim novinama. Znači, niko nije se potrudio da pročita, da išta, da baci pogled, to je lip, to nije peti pasus, to nije sedmi, to je lip. To je neki drugi. Imate jednu sreću, jednu nesreću. Meni se čini nesreća u smislu nekog sazrevanja, zanata i svega ostalog. I mislim i dalje da sam neki faktor na određenim školama i fakultetima. Ja sam iz Vojvodine i malo sam pevala dok sam čitala tekstove. Što mi je neka materija bila poznatija, to sam više pokrenušila. I znam da mi je Milo Mošković tada rekao mnogo takta kao što on to ume, da nema šanse da ja mogu više da čitam jedan tekst dok je on urednik nekih vesti i da moram da idem hitno na klasove dikcije. Niko vas na televiziji ne pošalje, niti televizija ima taj budžet da bi vas slala, da vi sad učite kako pravilno treba se čita i na času edukcije, već naravno sami iz svog džepa i sopstveni entuzijazam ne možete to, odnosno pozovete sami profesora i idete na časove. Da, što Nina rekla da sada mediji ne plaćaju te časove edukcije, to se stvarno ne radi, to ne postoji. A nekada se plaćao. I nekada je bio sastavni član redakcije, neko ko se time bavi. I nekada se mnogo više razmišljalo o tome i nažalost toga sve manje ima i u novinama i u televiziji na portalima na kojoj govorim. Većina portala nema ni lektora, ni ničega. I onda je svo to neko napredovanje vaše na vama. Znači, niko neće moći... Na kraju kada biste sve i da li je novinarstvo više individualno ili ekipni sport, kada biste mogli da izmerite? Pa, da li je Barcelona sastavljena od 11 sjajnih novinarstva ili da čuviš Barcelona kao ti? Kako je ti to? Mislim da će u tome da žive još taj novinarstvo. Pa da, možeš da imaš... Svako ima Mesija svoje redakcije, svako ima Pikea svoje redakcije. I svako ima Gatuzi. Nešto ne znam, ne stavljam sve. Ja sam Andreja Gatuzi. Gatuzi. Sad se odmah kreneš, izvinjam se sad ti, dok mi krenemo i kažemo, e, onda je krenulo 3-0, Zvezda je povela trojkom, međutim, onda je serijom dao košare i na kraju, ali u poslednje sekundi je bio koš koji je odlučio. Nema smisla. To je ono što je on rekao, zanat i praksa.
u praksi naučiš da to što je, da ti moraš da ponudiš, nema više vremena, niko ne čeka. A i ranije, dok je neko čekao, u Lidu je to košen, Nikole Milutinova partizanje sa vladao CDV-u. Kraj. Tad i tad se dogodila serija kojom je prelomljena utakmica. Žuti karton ovome bio je drugi presudio utakmicu. Mislim, nisam namerno sad hteo da tu napravimo se kao mi sad nešto najpametnije, da prozovem kolegu Vasića koji otprilike može da napiše i tri strane od ovoga, a može u dve rečenice da nam sastoji i kaže bili su najdosadniji na svetu. Ili ako date tabloidu slajpe, nećete verovati koliko je vagina čekala na granicu. Kad je Nenad došao i postavio priču o Sport Indexu i sve ono tome, ja sam jednom išao u njih, bili su i oni u nas redakciji. Anketu... Ne ono se promijen. Ti si za ženski rukomet i ekonomic. Neko iz Palanke je za muški rukomet i nešto drugo, zato što je Sintelo tamo. Neko iz Subotice je za košarku, kao što je bio Spartak. Znači, nema univerzalna. Da ti ne kažem da je neko iza kuglanja. I da traži prostor za kuglanje na gobi. Kolegi mi se provjavljala, da ja vam se ne zanimam. Da li bi se rešavao u karijeri da umanjuje tvoje učite i rad, uopšte samo da što ti želim? Ne. Kolega Milan Bošković nekad u šali da kaže ti ne možeš da čitaš fudbal i radiš život iz fudbala zato što fudbal nije za žene. Ali ne, od prvog dana u mojoj redakciji, a ni na terenu. I na terenu, evo sad, svetskom prvenstvu, smo bile nas dve, Marija i Rafa, se ne znam, mislim da više nije bilo, svi ti pomažu, nema šanse da sad ti sama nosiš stativ ili ne znam šta, neko od njih uzme, pridrži ti čak i mikrofon jer su oni svi mnogo više od mene. Osim tih tako čarki i zafrkavanja, ne. Pitanje, što je potrebno da se dovodi u određen sportu da bi dobio svoje mesto u novinama, obzirom na to primere da smo prošle godine imali evropski šampion u veslanju, to je bilo živo dva dana i kako objasniti posle nekome da jedna Britanija zna više za dva momka nego jedna Srbija. Znači, to prosto je pitanje zašto u Britaniji niko ne zna od jednog vaterpolista, jer o Srbiji svi znaju svakom vaterpolista. Veslanje u Britaniji ima neku ne, da si primjer Britanije. Ne, pa primjer. Ima neku mnogo veću tradiciju, kao što ti recimo ovde vaterpol ispraćen, nigde u svetu nije vaterpol ispraćen kao se bi mnogo manje. Razumiješ? I opet se vraćamo na ovu priču oko toga koliko ti imaš ljudi, koliko ti možeš, to se pratilo dva dana i to verovatno zato što je ta neka PR agencija slala, pa ajde. Sad čekat ću, pošto reći ću i pitat ću konkretno pitanje. Jer kao u svakom poslu svako zna sve. Tačno se zna hijerarhija, mi između sebe znamo pokoliko vredi. I znamo koga bi volili u svom timu iz druge redakcije. Tako i naši sagovornici. Tačno znaju kome će šta da kažu. Pobudite potpuno, ne znam da su futbolere koji počinjaju to, ali sigurno treneri koji su dugo na sceni, znaju kome šta kažu i koliko doziraju. I iz poverenja, i iz kvaliteta, i iz znanja sporta. Mislim, šta meni treba da priča režisar u nekom kadru? Ja to stvarno ne znam. Zato se i ne bavim filmom. Ali jednostavno, košarci mogu da postavim neka smislena pitanja, pa onda možemo da razgovaramo da pratimo isto. Ali zašto bih ja to dao nekome ko je došao usput? Isto to radi i drugi. Greka Popović dođe i ovaj mu to kaže, a vi ste imali toliko izgubljenih lopti, šta mislite, zašto? Pa kaže, moji igrači su gledali tvoje ljubičasto delo. Mislim, sve prema samo to kaže. Jasno mu dajeći do znanja, nemoj i ti da mi skačeš po glavi, mislim, vidiš da sam nervozan, kod se to gubim u utakmicu, dodatno na titulu neću odbraniti, ti mi postavljaš pitanje zašto nema, pa računaj da li je to njihovo, znaš, mislim, objasni ga sam kad zna. Jer na tom nivou komentatora u NBA-u, na tim televizijama, to su nikoli ekstremno dobro znaju košarku. Ovdje ćemo završiti sa pitanjima, svakako želiš nešto postavi, možeš ići s nama dole u Politikolu napad. Tribine, ja ću još jednom zamoliti Nenada da se obrati svima i da dodali zahvalnicu svima koji su pratili rad sportiva. Bože, naravno.
odlučili da se bavite sportskim novinarstvom, ovako ćete izgledati u 60 godina. Što je moj glavni drugi mislim. Gdje smo prozivao, evo da vidite jednog morskog novinara penzionera. Ja sam od 77. do 90. radio u sportu, posle toga sam radio u žurnalu do 2010. kad sam otišao u penziju. A moj vam je ovako savjet, kad sam svini ovako lepe i pametne, nemojte da pijete i nemojte da pušite. Ozbiljno vam govorim, jer u vreme kad sam ja početio 77. godine, bili su mi urednici ljudi koji ih više nema, koji nisu dočekali ni 3-4 godine da primaju penziju. Sportsko novinarstvo je specifično i vrlo teško, vrlo zahtevno. Nemate radno vreme, nemate vikende, radi se noću, mnogo kafa, nema ručka, večer u 3, posle ponoći. Sve to mnogo utiče na zdravlje. I mnogi od onih koji sam ja ispratio, nažalost, su upravo tako živeli. Mnogo kafa, vinjaci, prešernova, klet, šuma zvodica. I njih više ne. Znači, s moje strane vam je savjet, pokušajte da sportski živite. Što se gleda na televiziji, što se sluša na radiju. To je sekundu. To je problem. I sad još na kraju nešto da kažem. Idite na događaj. Nema nikakvog napretka posle fakulteta ako ne budete išli na događaj i ne budete pratili sport na događaj. Sedenje uz kompjuter i čitanje novinskih izveštaja iz sajta za sajt Odbojkaškog saveza Srbije neće vas naterati da napravite neki korak dalje i korak više u vašoj novinarskoj karijeri. Sa lica mesta, sa treninga, izjave za najavu za subotu šta ćemo dati za utakmicu. I ti kontakti koji vi ostvarite sa ljudima na tim treninzima, jer tu je opuštenija atmosfera, tu svašta čujete, i od ekonoma, i od fizioterapeuta, i ko je povređen, i ko nije povređen, i od trenera, i od navijača, i od roditelja koji dođe da isprati dete kako mu je treniralo, svašta čujete i tu se vi izgrađujete kao individualac u novinarstvu. Znači, odskačete od onih drugih, što kaže novinar širokih shvatanja koji dođe da postoje obitelji ideo. I mi smo, kažem vam, išli smo od dvorane celo popodne da bi prikupili materijal. A ja ću vam za kraj samo da vam iznesem koliko su lični kontakti bitni. Ja sam, kad sam počinio da radim, radio sa sinom Vladanka Stojakovića Cukom u sportu, ponedeljkom ona velika strana sporta, davali su svi tabele beogradskih liga. Ja sam bio zadužen da prikupim rezultate tih beogradskih liga. Ne možete naravno da stignete na sve utakmice. U nekim selima nema dopisnika, odnosno u nekim prigradskim ovim nemamo dopisnika. I onda sam ja napravio jedan imenik telefonski, tad nije bilo mobilnih telefona, naravno. U njemu sam recimo imao telefon policijske stanice u Padinskoj Skeli. Imao sam dogovor sa komandirom stanice, koji je bio inače navijač Padinske Skele, da ode kad se završi utakmica, da mi popiše ko su bili strelci i ako se javim određeno vreme i on mi da rezultat. Ili sam imao crkvenjaka u crkvenom dvorištu u Karlovčiću, to je jedno sremsko selo, koji je isto bio navijač Jelena iz Karlovčića. I on je bio na utakmici, on mi popiše ko su bili strelci i koji je rezultat i ja mu se javim telefon. Eto ti je za Sanjom Elizabijuć ono zašto je dao 2 gola. Tako da smo, i znate kako je bio ponos sutradan kad vi vidite na velikom formatu sporta, nemate ni jednu utakmicu ispuštenu iz tabela. Znači nema, sve utakmice smo prekrivali. To je nekako i akcija, sad kao, odnosno, ali ne bi mogao doći sutra na posao da nima jedna zvuk. Što bi dobio po ušima, zašto nisam imao tu utakmicu, to je druga priča. Znači, i da danas čuvam taj ima. Znači, ti ljudi su, govorim vam, oni su relativno mali šrapovi, ali ćete odlaskom na događaj sresti ljude koji će jednog dana, praćat ćete im prvo karijeru, pa ćete jednog dana od tog čovjeka koji je bio mali šrap u celom tom sistemu, postati selektor, postati predsjednik saveza, postati predsjednik olimpijskog komiteta, a vi sa njim ste ostvarili kontakt od njegovih prvih dana. Dakle, evo, to vam je moj savjet. Nemojte da pušite, nemojte da pijete, idete na događaje i pokušajte da budete svoji u sportskom novinarstvu.
ja moram sad nešto kažem posle ovih divnih sagovornika. Jedna od najvećih povreda Sport Indeksa je što je poljoprivredni fakultet dobio jedan termin nedeljno za košarkašku ekipu za trening. Druga najveća povreda je što smo posle dve godine doživjeli jedno 3-4 profesora dođu i stvarno gledaju svoju ekipu i dodali im priznanje koje stvarno zaslužuju predstaviti svoju ekipu. Učiniti novinarstvo društveno aktivnim jeste, društveno korisnim jeste zapravo i jedan od naših ciljeva. I posle dve i po godine stvarno želim da se zahvalim ljudima koji su nam doprineli i dali, da kažem, neku inicijalnu veru, pre svega da mi napredujemo i da ne posustanemo i da posle dve godine imamo pravo da dovodimo ovakve goste na tribinu i da pričamo o ozbiljnim stvarima na neozbiljan način. Krenuo bih kronološkim redom, obrnutim kronološkim redom. Bio je toliko da se yes. I uporan i dosadan, ono neko da ne može da ga se otreseš. I zato smo primili i saslušali realno Zimka svaki čas špižu poruke. Te dođi na kolana Hrvatsko, te je ovo, te je ono, te ja ide pročitaj ove izveštaje. Stvarno je bio, ja, to je ono, znači, to je ona mazga koja je i može da uspe, znači mazga uspe. Ovo, sad ćemo mazga da iskoristim priliku, koje neke zahvalnice. Kronološkim redom obrnutim, osoba koja nam je omogućila da naši novinari odlaze na B92 upoznaju njime divne novinare koji su članovi te redakcije i osoba koja je sportski fanatik, osoba koja je luda za sportom, no tako, on je luda i za svim ostalim koliko sam shvatio. I žao mi je što nijedan od braća, odnosno nijedan od rođaka Novaković nije ovdje sa nama, jer je Miloš Luka Novaković deo naše redakcije. Ali o zahvalnicu Vladimiru Novakoviću ćemo predstaviti. Čovjek koji je tokom tribine bio pomenut kao onaj levo, a koji je bio i na olimpijskim igrama i koji se iz svih napora trudi da promoviše male sportove, koji je zapravo nama ulivao mnogo entuzijazma i prvi je koji je bio na jednoj redakciji Sport Indeksa, koji je bio tu na prvoj redakciji Sport Indeksa znači, koji nam je stvarno mnogo pomogao i koji je, da kažem, zaslužio da prima penziju u sportskom novinarstvu, je gospodin Branimir Vasić, meni je stvarno zadovoljstvo što vam došao. Pričao je celu tribinu. Nazvao me Vazgom. Počastio se što ovo nije uopšte akademski bio razgovor sa moje strane. Mogu i tako, ali to ne je bilo formalno i prisno, pošto vi zaslužujete malo drugačije i prisnije. Nije bilo akademski, bilo to reči koje sigurno bi u montaži izbacio. Ali hvala vam što ste slušali ove naše dosadne priče. I još jednom mislim da vam kažem da nemojte da imate vi i nemojte da budete akademici kad krenete da radite novinarstvo. To budete problemni problem. Idite sa ti, hoću, želim, jurim, ovo što vas kada. Saznaj nešto više i dođi. Evo, predstav sad dati priliku kome reč, pa ću ja iskoristiti još dve, tri rečenice da ga predstavim. Kada je ova mazga otišla u sportski žurnal, on je dao vizit kartu, rekao šta god treba. Kada je ova mazga otišla iz jedne redakcije i osnovala Sport Indeks, on je rekao šta god treba. Kada je ova mazga došla i 58. put mu se zahvalila što pomaže Sport Indeksu i što nam stvarno daje toliko pažnje svog vremena koje nema, on je rekao, ali poenta znanja jeste da se prenosi. To je glavni odgovorni urednik sportskog žurnala Beograd sada. Reci mi, pošto igraš i futbal, i futbal ili futsal, i rukomet, da li si se u životu bavila još nekim drugim sportovima? Pa, na početku sam probala da treniram odbojku, međutim, meni je to malo bio statičan sport, ja sam više za neke duele, za neku malo bržu igru, tako da to sam probala prvo i onda sam otišla na rukomet, sasvim slučajno na poziv
trenera tada kada je došao kod nas u školu i rekao da otvaraju novi klub, pa ko hoće da dođe da proba, i ja sam eto otišla čisto da vidim kako to izgleda i ostala sam na tom terenu evo već sigurno neki 12 godina otprilike. Pretpostavljam da imaš i rukometnog idola i u muškoj i ženskoj konkurenciji. Pa da, mislim, od idola recimo da volim Andreju Lekić i tu je bila i Ceca Kitić, Svetlana Ceca Kitić. Od muškaraca danas aktuelni Karabatić, ne znam. Tako da ima tu dosta dobrih igrača, naravno. Karabatić je u stvari igrati istu poziciju, je li tako? S tim što on ponekad igra i levog. Da, ja sam srednji bek, on je više levi bek, ali da, da. Međutim, tu smo na poziciji slično i Andreja Lekić i Ceca Kitić, tako da mislim da je to onako bliže nego s Karabatićem. Ništa, Suzana, hvala ti što si izdvojila vreme da gostuješ u našoj emisiji i želim ti da nastaviš da treniraš rukomet i podjednako uspešno i da stižeš da ispunjavaš obaveze na fakultetu. Dragi gledalci, ovo je bila još jedna emisija Sport Indeksa i vidimo se naredne nedelje. Ćao!